Bivše komšije Dejana Dragojevića ogorčeni su na svog dojučerašnjeg miljenika. Sve ovo tvrdi Damir, komšija Husa Mujića. On više ne želi da vidi bivšeg supruga Dalile Dragojević u svom komšiluku. Mi ovde ne želimo više da čujemo za njega. Ovde je završio. Bili smo spremni ruku u vatru da damo za njega. Voleli smo ga i više nego Dalilu. Branili smo ga, uvek smo bili na njegovoj strani, a on nas je svojim ponašanjem i izdajom Allaha jedinoga jako uvredio i tu nema oprosta. Neka i ne pomišlja da se vrati ovde kad se reality završi. Kako čujem, u cijeloj Bosni je nepoželjan. Osramotio nas je sve. U komšiluku se sad gore priča o njemu nego o Dalili. Jasno vam je da je bolje da se ovde ne vraća. Ispričao je Damir.